stavio kakav način života jer nas ne žuta, jer sam bio ono da. Evo je, snimalica. Snimalica, hoćemo da izazvamo. Hoćemo, da. Da se uhvatim zajedno. Sam ti pričaj, no pošteno, da, da. E, onda kad je to počelo prvo sa tim dverima, znaš, kako što u politiku, meni je prvo bilo ono... Pa ti si to? I pre, ma, i pre prvi, ja, ali da se počeo da što proti, ne, ne, ali mi je... Ja ne znam, ne piša problema. Ma, užas. E, jer sam ti uvijek sa nisam se prvila, ja sam toga plašim, ne, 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 Vamos ver o que dá.